Modernina bivalentna vakcina protiv COVID-19 stigla je i u Novosadski dom zdravlja. Ta vakcina može da se primeni isključivo kao booster doza kod vakcinisanih bez obzira na to koje su vakcine prethodno primljene. Kakva je trenutna situacija sa COVID-om i kome se najviše preporučuje bivalentna vakcina, reći će nam Dunja Kovačević. Dunja, koji su uslovi za booster dozu vakcine? Teodora, uslovi za dobijanje bivalentne vakcine jeste da je prošlo najmanje 3 meseca od dobijanja poslednje doze vakcine bilo kog proizvođača ili najmanje da je prošlo 3 meseca od preležane infekcije. Svakako, detaljnije na ovu temu reći će nam Nenad Vukaz iz Doma zdravlja Novi Sad. Dobroveče vam želim, predsedniče. Dobroveče. Eto, pred nama je nova booster doza vakcine. Kažite nam kome se ona nekako najviše preporučuje i šta ona predstavlja? Pa to je vakcina, booster treća, četvrta, peta u lakšem prevodu, a to je vakcina koja je preporučena osobama starijih od 50 godina, osobe koje su imunokompromitovane, koje su hronični bolesnici, mi zdravstveni radnici, osobe koje su zaposlene u centrima socijalne pomoći, korisnici staračkih domova. To su znači predviđene za njih i to su te booster doze na temelju onih primarnih prve i druge doze, a uslov je da je prva, druga data, bez obzira koji je proizvođač, možemo dati ovu znači treću, četvrtu i petu. U pitanju je Modernina booster doza, da li možemo u narednom periodu da očekujemo booster doze i od drugih proizvođača? Pa to će instituti za javno zdravlje reći šta očekujemo. Mi smo sad dobili ovu Moderna, ona je koncipirana kao i Pfizer, to je RNK vakcina. Imamo je i sad mi ćemo je koristiti, ima je u dovoljnosti, imamo interesovanja. Treći dan danas vakcinišemo, preko 130 građana je došlo da primi tu petu dozu. Tako da vidjet ćemo šta budemo dobijali, mi ćemo dati na raspolaganje i dalje Pfizerova vakcina, Sinopharm za onu primarnu vakcinaciju, a ovo su ove booster doze. Da li imamo podatke koliko je vakcinisano Novosađanih tokom cijele imunizacije? Pa Dom zdravlja i naši vakcinalni punktovi su dali skoro 504.000 doza vakcina svih proizvođača i neke podatke imamo, mi analiziramo stalno. Oko 7.500 naših sugrađana je dobilo četvrtu dozu, oko 115.000 je dobilo, vakcinisano je sa 3 doze, tako da ovaj proces već traje koliko 2 godine. Mi smo tu, ovaj vakcinalni punkt radi bukvalno svih dana u nedelji i sada je osim nedelje koja je neradni dan, svih 6 dana od 8 do 18 časova naša ekipa je tu. Ako bude većeg interesovanja, mi sigurno nećemo dozvoliti gužve, povećat ćemo broj ekipa. Sad trenutno imamo samo ovaj vakcinalni punkt na Novom Naselju. A kakva je situacija u respiratornom centru? Eto sad, poslednjih dana imamo nekako više slučajeva zaraženih, pa ako možete da nam kažete kakva je situacija? Pa respiratorni centar, to je naše ambulante, radi svih 7 dana u nedelju, u radnom vremenu od 7 do 17 časova. Mi smo od neki dan povećali broj ekipa za 1, trenutno rade 3 ekipe, imamo lagani primetan, lagani skok i u broju građana koji se javljaju sa respiratornim simptomima. U prethodnoj nedelji smo imali između 20-25 pozitivnih, danas i juče imamo negde između 50 i 70, tako da je primetan rast. Mi to pratimo, savjetujemo i dalje da građani se ne leče kući, da dođu lekarima, mi povećavamo broj timova, da smanjimo gužve, da smo što efikasniji. Kompletna laboratorijska i rengen dijagnostika su i dalje ovde na naselju dostupni, tako da pratimo, primetan je skok, blag, nema panike, to je tu korona, treba da naučimo da živimo i idemo dalje. Kako možemo razlikovati koronu od sezonskog gripa koji je sada aktuelan? Pa vidite, simptomi su slični, daju istu bukvalno sliku, jedino ako se istestira, to rade instituti za javno zdravlje gde se rade testovi i na gripu i na koronu. Uglavnom sa respiratornim simptomima koji su slični od, što smo rekli, curenja nosa, glavobolje, gušobolje, kašlja, to je sve prisutno i kod COVID-a i kod gripa, to jedino može da se napravi razlika kada se istestira ta osoba na jedno i na drugo, pa se vidi.
grip je prisutan ovih dana, već kad je izolovan, tako da ima gripa, ima korone, uporedo, tu smo, mi smo tu, građani ne, da se ne brinu, bit će primljeni, a da se ne leče kući, nego da savjetuju i dolaze kod lekara. Hvala vam puno na izvojeno vreme. Hvala vam. Eto, dakle, poštovani gledaoci, bivalentna vakcina, odnosno booster doza, dostupna je i u Novom Sadu. Dakle, možete se vakcinisati u Domu zdravlja Novi Sad, u objektu na Novom naselju, svakog dana, osim nedelje, od 8 do 18 časova. Toliko. Teodora.